Dobroveče. Dobroveče, Turija. Srećan vam praznik danas. Svima nama srećan dan škole. Draga deco, pre svega čestitam vam dan škole, svima vama. Da kažem i ovo je praznik za Turiju, ne samo za školu, i drago mi je da smo se svi zajedno okupili da obeležimo ovako jedan značajan i važan datum. Svakako mi je drago što ovdje imamo počasne goste sa nama. Oni su u zajedničkoj misiji sa lokalnom samoupravom, ovo što je direktorica spomenula, da se potrudimo i da damo sve od sebe, da naše škole, ne samo u Turiji, već u svim našim mestima, da sve predškolske ustanove, objekti predškolske ustanove budu na jednom zaista visokom nivou, da se potrudimo da svake godine napredujemo, ali ne samo u infrastrukturnom smislu, već i u ovome što je također direktorica spomenula, to je u zajedništvu, i da se osjeti da je jedna dobra sloga među nama i da svi zajedno učinimo da naša mesta budu još lepše za život svih naših građana. Stoga je veoma važno i da ulažemo u školsko obrazovanje i da samim tim ulažemo u školu u Turiji. Svakako ćemo razgovarati o svemu onome što sledi u narednim godinama, u narednom periodu, i da se potrudimo da naša škola bude zaista za primer svih drugim školama u okruženju. Hvala vam još jednom na ovakvom nekom gostoprimstvu i koristim priliku da se ponovo svima zahvalim i da čestitam dan škole. Hvala vam. Ja ću iskoristiti samo da vam se želim zahvalim i da vam kažem da rade se mostovi da bi se ljudi sjedinili. Nama ne treba ovde u Turiji most. Nama treba dobra reč, lepa reč, treba da sarađujemo. Ono što želim da kažem i uvek kažem po svakom roditeljskom sastanku, da je ovo i vaša kuća. Svi problemi se rešavaju ovde u našoj školi. I vrata su otvorena za sve. Hvala vam puno. Uživam.